Vi ste, ajde da kažem, tu neku ličnu komponentu igranja protiv Srbije verovatno proživjeli onoj prvoj utakmici. Kako vam sada to izgleda? S ove distance će biti sad malo lakše? Pa sigurno će biti lakše. Sigurno će biti. Sad ne govorimo o tom momentu koji je usko stručni, nego govorimo o jednom drugom psihološkom momentu, da jednostavno prevazišemo neke stvari koje smo mi sami nametnuli tim našim igračima, koji se odnosio na taj prvi susret između dve reprezentacije, dve bratske države i tako dalje, i tako dalje. I ona ta dimenzija da budemo pre svega dobri domaćini, da budemo, pretvorili smo u jednu stvar koja je otišla u nekom drugom pravcu, a ne u onom mnogo sportskom. E sad smo se neko pripremili da to bude jedan sportski moment. Shvatili smo neke, odnosno uvidjeli smo i izanalizirali neke greške koje smo napravili kad je taj proces igre u pitanju i sama utakmica. I sad sutra dolazimo da igramo jednu utakmicu koja po nekom mojoj proceni će sigurno Crna Gora pokazati puno više nego što je pokazala na ovoj prvoj utakmici. Koliko reprezentaciji Crne Gore moj utisak odgovara da odigra jednu ovakvu utakmicu na gostujućem terenu? Da ipak nema tu obavezu da mora da je u napadu, da mora da diktira neki ritam? Ja vrlo često govorim, a to su neki moji radni principi, da ništa ne moramo, ali da mnogo želimo. I ja to godinama radim i pokušavam da jednu takvu psihološko opterećenje prenesem i da amortizuje praktično kad su igrači u pitanju, ali istina, ne postoji neko ko se takmiči da nam želi da napravi uspjeh. Pa da li on ima kvalitet za to, ili uvek se postoji jedna optimalna nada da nešto možda ostvariš. Tako mi u Crnoj Gori, bez obzira što u pojedinim momentima imamo hendikep, kad je taj igrački potencijal u pitanju, mi opet idemo sa onom osnovnom idejom da napravimo rezultat. Pa i ovoga puta mi nemamo opterećenje, ali želimo. I tako ćemo se i ponašati. Kažem, vidite da i ne govorim taj hendikep koliko igrača, onih nekih uslovno standardnih, nije došlo uopšte ovde. A opet dolazimo protiv jedne reprezentacije koja je maksimalno motivisana i koja praktično sa ovom utakmicom rešava, gotovo završava takmičenje. Tako ćemo sutra tako ponašati i pokušat ćemo da ova grupa igrača koja je tu, da odgovori zadacima koji budu dobili i da pre svega napravimo jednu fudbalsku predstavu i da se odužimo i našim navijačima, a naravno i kad je fudbal u pitanju, da pokažemo puno više nego što to napravili u Podgorici. Koliko je za trenera povoljno što igra utakmicu sa istim protivnikom posle praktično 4 nedelje, da je još uvek dosta toga sveže u glavama igrača? Pa danas možda neka mala prednost, ali ne. Toliko je ta elektronika napravila da praktično stalno imamo jasnu sliku u protivniku. Da li igrali mi utakmicu posle 7 dana ili posle mesec ili tako dalje, jednostavno ovog puta u ovom načinu rada, u ovom metodologiji rada, praktično ništa ne može sakriti. Tako da, verovatno ni protivnička ekipa ne može da bude iznenađena nekim našim idejama, niti mi možemo da budemo iznenađeni protivnikom. Ne govorim samo za sutrašnju utakmicu, nego govorim generalno. Recite mi, zna se dobro da je situacija sa vašim timom kada su igrači u pitanju dosta teška, i dalje imate dosta odsutnih povređenih igrača, to vas praktično prati od samog starta Lige nacije, gotovo da je to sad postalo i normalno stanje. Da, ja bih opet tako rekao, da smo mi podovali grupu igrača koja je ovog momenta najbolja. I to su naši reprezentativci i mi ćemo tako da se ponašamo. A to da što nismo od prve pa do ove posljednice uspeli da igramo u najjačem nekom sastavu, po znacima navoda, ko je najjači sastav, pa možda je ovaj sutrašnji najjači, vidjet ćemo na kraju krajeva. Ali nismo uspeli, to je splet nekih spoljnih faktora koji u fudbalu, odnosno sportu, definitivno uvek ima jednu značajnu procenu. Prema tome, bilo bi sigurno daleko bolja predstava da je tu i Savić, i Jovetić, i Vukčević, i Mali Stojković, i Tomašević, i Bečira i tako dalje. To su sve igrači koji nisu spremni za sutrašnju utakmicu, a opet mi hoćemo da odgovorimo onim zahtevima koji se traže od nas, a u isto vreme hoćemo da se odužimo i našim navijačima, naravno i fudbalu generalno, da pokažemo nešto od fudbala. Gospodine Tumakoviću, eto, želim vam jednu dobru
uspešnu i lepu utakmicu, a sad rezultat će biti takav kakav odrede igrača jednog i drugog tima. Otprilike tako je.